Dobro jutro ljudi, petak je. Petak je. Hajde. Ovo je mali jede. Evo mu još. Tek kako on jede. Nema tu cilu milu. Kako je on jak. Dobro. Plavica. Doručku je ovdje dobro, izuzetno. Izuzetno doručkuju. Pa im je to. Jedu fino. Jedu se. Jedan čupar. Prijatno, prijatno. Petak prepodne. Jutro je. Neki vetar duva. Vidite, vetar duva ovdje u naselju. To je to. Idemo dalje.